nisam ja gađao ni Cecu, ni Daru Bubamaru, niti ono, kao, iskreno boli me uvo za njih i njihov ovaj, posao i rad, to je njihova stvar i ko se prima, prima, šta ja da radim. Ali je tragično i ružno i ono što sam želeo da kažem je to da to postaje neki uzor. Da to postaje pojava za poštovanje. Da tu trebaš ti da imaš jednu vrstu respekta kao ako se pojavi tu negde neko. Evo.